da ne bi prošli ovaj pola želijeta. Ti si ovdje, Boga ne. Dobro. Poslušaj ljudi, pićem, nemoj da se... Da, da. Da. Beli, može. Hoćemo kasnije ovaj, da, ono vremena kad... Da, ima vremena. Da, da. Bejte. Ponovno. Če vlata da služi, klopu je. A ti piješ Benis? Prvo što ste upomenuli, ja ću. Dobro. Tanja? A mogla si da mu sipaš, da je sipaš Benis u čašu za Benis, a ne u čašu za vino. Ja, dobro, tam, a on je kao čovjek koji se treba radi u Sheraton. Ti si meni treba da me on obuči, jel? Da, da on obuči, da. Šta kažem, doći je čovjek koji zna posao da te obuči ovo, ono. Čekaj. Ona, da. Da. Čekaj, će Tanja, čekaj. Tijana, ja nisam si ništa od ovih salata, tu priloga, ovaj... Aj pogledaj šta želiš, pa ti dodam još malo nečega. Da se proći. Ne, pojedi se. Robi, daj mi Tanje da ti sipam ovaj... Nema. Nema. Stvarno nema. A što se tiče Coca-Cole, da. U Mađarskoj, tamo je recimo super. Odemo u Grčkoj, tamo je Pepsi bolji. Dođemo u Dominikanu, evo čovjek koji pije Coca-Cole, kaže, priznaj. Odvratna je, ne možda je pije. Coca-Cole, ne, isto preši na Pepsi. Kao ono neka što kod nas bila Apa-Cola, Apri-Cola, tako je, uopšte nije u Coca-Cola. Nego je nešto... Kao razblažena Cola. Da, ali jako razblažena, znači... Ovdje je Coca-Cola bolja od Pepsi-a. Blago je gazirana... Gospodine, onako... Kremen, kako je Coca-Cola učila u... Bolja od Pepsi-a. Bolja od Pepsi-a. Ne proizvoditi ništa od žita, a u Vojvodini mi bacamo. Nema, znači, pune su ambari, ne treba više nikom, ni država ne otkupljuje. Svima je pun kurac žita, pa tu ga ima puno. Pa odatle se izvozi žito. Ne može Namibija da izvozi Srbiji žito kad im ne rodi ni travka. Ali možda uvozi žito iz Srbije. Pa Amerika može, Coca-Cola je nerentabilno transportovat vodu. Puniš je gdje odješ, a oni su ludi, ne znaju napraviti fabriku. Bog te imaš 3000 hektara vinograda, šta će s tim voćem? To voće se pobere i pravi u sokove. Pa naravno da će uvoziti, zato je 8 dolara flaša soka. Imaš sigurno bez za dolar i po. Imaš i za dolar i po i dva, pretpostavljam. Ima, da. Ima i 50 centi. Amerikanac će kupiti za 8 jer mu je neko podvalio, poznaš kad bi to se otkrilo kako ih tužili. Nije možda sad to podvala kad se to tako pravi. Ne pravi se, ovdje lepo piše da je baza paradajski rep. Nećeš ti Tanju da tužiš zato što je podvalila što je koristila brašno, a ti nisi znao da se brašno koristi za tortu. To je sirovina... Može da se koristi za sokove, imaš sokove koji se kupiš sirup litru pa je razblaži sa 20 litara vode. To su sirup. I to je sirup. To je sirup. I to je sok o naturalnim... kašastim sokovima, samo o tom toj reči govorimo. Samo o toj reči jeste. Govorimo. A uđi na www.com naturalni kašasti sok. A ja te jednu stvar pitam, ti nikad kuće nisi uzeo pa iscedio 5 kila višanja recimo u sok i popio ga? Jesam. I dodao si mu na šargarepu? Slušaj me. Zašto? Pa možeš popit kući 20 sokovnika i cediš na aranđu i ne dodaš ništa. Slušaj, ajde ovako, ovdje je trešnje, kilo trešnje, pije 1800 pezosa. Da. 1800 pezosa. Hajde iscedimo naturalno to stešnju. Izaći je ti pola litre soka, 1800 pezosa. Ti za 1800 pezosa ovdje kupiš 10 paklica naturalnog soka od trešanja. Zašto? Zato što je šargaretin sok. Ti sad poredio cenu u malo prodaje, malo pre si mi pričao koja je cena izvozna i vele prodaje. Znaš koliko je kad ja kupim od seljaka 40 šlepera voća, a koliko je komad naranđena. Ti si mi sad taj primjer rekao, da. Kući ne iscediš, iscediš, ali ti se ne isplati da ga prodaješ po toj ceni. Ali upravo ti se isplati kad imaš svoj voćnjak. Pazi, sok od šargarete naturalni nije nikakva prevara, to je čist naturalni sok. Znači, to je čisto, naturalno, zdravo i nije prevara. I samo ga obojiš višnjom, šljivom i dobijaš 5 puta veću količinu naturalnog soka koga nisi nikoga prevario i prodaješ ga po ceni koja tebi odgovara, znači dobra cena. A dobro, a ću ti ja sad reći, a zašto je prevara ako ja stvarno 5 kila voća iscedim i napravim sok? Da je prevara. Ti kažeš da je prevara koristiti šargarepu. Nije prevara. Nije to, ko je to rekao da je prevara, ali na to malo nisam. Malo već govorio, da je to, nisam, zašto bi varao? Ja to nije 100% voće, a da je baza šargarepa, jer šargarepa nije voće.
Je li tako? Vrće. Jeste. Povrće. Pazi, pa sad, 100% naturalni. A jedno je 100% naturalni, drugo je kad piše 100% voće, što piše na Nextu, je li tako? Ako piše 100% voće, onda ne može biti šargaripa, jer ona ipak povrće, ma kako im zvali, pička krompirača ili zelena tapeta. Znaš, ali ne, ja ti ozbiljno kažem. Pa ne, za... Ako ne, neće mu piše 100% voće, ako na ovom na viskiju piše da je alkohol, onda ne možemo reći da se oni zajebavaju da je ovaj ipak sok, sirup za grlo za bebe. Tanja, donesi mi moju majicu na kojoj piše Versace. Što piše mi ovdje Versace? Zašto piše ovdje Versace, a platio sam mi je 3 dolara? Pa, sadaš li da papir sve trpi, da olovkom sve možeš napisati, odštampati, napisati, tvrdim, garantujem da u Next sokovima također stavljaju sirovinu šargarete. Ne, ja ti garantujem. Ti garantujem da najstavljaju. Završeno. Ja ti garantujem, zato što je 8 donara, oni koštaju pola. Ne, bio sam u fabrici i ne stavljaju. Nisi bio tamo gdje donosi, gdje pakuju onaj sok ekstra koji se sipa u sve. To se pakuju u medoproduktu. Je, a rekao si da dolaze iz druge zemlje ovdje. Pa ne, pa naranđa ne rodi kraj Morave. Ni u medu, ali šljive i rode na 100 hektara. Ja govorim o naranđi. Pa naranđu. Samo naranđu. Ne interesuje me ni višnja, ni šljiva, ni suvo grožđe. Samo naranđa. Naranđa je druga priča. Naranđa je naranđa.